nije zasadno sve skladno. Ja sve imaju taj, to ti onaj, vidiš, šorc, samo što ja ne nosim, ne volim kombinazone. Znaš ti kako mene mogu da se zgade neke stvari kad vidim na neko nosim? Kad ti kažem nešto? Ja ga nosim kao ovako. Ja i njima nosimo, ono uzme od mene i ja od nje. Slušaj ovo sad. Ja obučem... Sad sam vidjela da nosila. Zato ona od tebe lepa. Ono što se ti nosila pre neki dan. Ona na... A nama isto ne stoji. Ne, skroz druga. Niko ne provaljuje da je to isto nešto. Yes, to se nema. Ona sutra dan obuče isto. Njoj stoji ko na Offingeru. Niko ne provaljuje da je isto. Ja sam sad vidjela nju u tome. Skroz drugo, skroz drugačije. Kako tebi što su? Nenade, su kod tebe vlažne. A kako ponesi ih malo provecu? Šta? Neko neki baš tamo put. Ajde, daj mi jedan. Ja ne koristim. Šta ću ti ja doneti moje vlažne tebi? Ne maraš. Da ti ispričam nešto to, Dora. Treba i u meni, zato. Da znaš kako me juče pokazne. Kako? Meni on česti ta... sečnicu. I od tog momenta neka cura me zove u garderobera nešto da je dan. Ja odlazim u garderober i od ozgo mi padne od Ane Nikolić štikala ovolika. Evo, da je tvoje pa mi daj jednu čorogu mi napravi. Što je mene puder linija ovako kako mi udubilo mi. Da, jel imaš ti to dobro neki taman puder? Šta? Ovo je najtamnije puder. Koji mi je što? Taman je baš, znaš koliko je taman? Žut. Brown, brat. Pomašam s ovim mojim, hvala. Udarila sam se, jo. Svi su mi pudari postali svetli, što su mi ostali. Prosvetljila si ono, se kao... Tona šminke usredila dana. A što te kaznio Bog? Što si radila pa te kažnio Bog? Da. Što sam tela te biti? Ko zna? Ušla u vezu, brat. Kao srećna mesečica. Sam zašla da te opomena. Pred isključenje. Ovo ti je žuti karton kao. Nije, no šta, ja to gledam kao... Imaš one minuse i pluseve, ako u Simsu, znaš, tak, tak, tak. I onda kad ti se nagomila... I gore, onda te to, da, pa to. I onda kad ti se nagomila, onda te zvizde univerzum. Štiklom u glavu. Bolje univerzum nego Miljana. A Riva nosi 40 i nešto u glavu. Koga je Miljana već otvorila Zolu, jel? Ne znam, ja ne pričam o njoj, da ne pravim to. A da, okej, bravo. Ovo što sam htjela kažem, 40 i neki broj, 41, tako nešto. Ovolika štikla, ljudi, ovolika. Ko cigla da mi palo na to. Ja sam uhvatila za glavu, zaboravila sam zašto sam otišla. Ana kaže, jao, što mi žao, jao. Šta ti žao? Uzme tvoje štikle. Ja kažem, Bog me kazni, oni su umrli od smrti. Možeš da sedneš ovdje? Znaš ono kad ležeš u krevetu, držiš telefon i padne ti na glavu? Da. Da. E, nedostaje mi to da mi se desi. Ja znaš koliko puta se uspavam, brate. Ono, kucam poruku i hoću da se ubrzam i samo mi se zatvore oči. Pap na lice mi padne telefon. Jel ovako držiš telefon inače? Ovako, na jednoj ruci, na prstu, da. Pogledaj ovo. U telefonu? Da. Znaš da mi je to pokazao neki lik i provalila sam da mi si iskrivio taj prst stvarno od telefona. Sve moguće, još ja znaš kako sam sa telefonom. Prosto ne bih. Ja ga nikad nisam pustila. Nikad. A druga stvar... Znači, mi je uvek što god radi. Ja šaljem, pošto kad kod Turčina poručuješ robu, on ti šalje neprestano slike od robe. To je ne jedna firma, nego sve firme. Sad koje firme imaju broj moj, kad krenu, meni zna ujutru kad se probudim ono 99+ na WhatsAppu da bude, sve slike. I onda uđem i listam jednu pa jednu, pa onda pišem, pa drugu, pa treću.